Ovan posao, imate dovoljno energije da se oprobate u nekim novim ili neobičnim situacijama. Tajnu vašeg uspeha predstavlja dobro osmišljena strategija. Ljubav, slobodno izrazite svoju ljubavnu sreću. Priuštite sebi neku uzbudljivu zabavu, dvoja razmena nežnosti će vam itekako prijati. Zdravlje, dobro, big posao, postoji osoba koja vas iritira svojim izjavama ili neprofesionalnim ponašanjem. Poslovne probleme ne možete rešavati mimo nekog ustaljenog protokola. Ljubav, indirektno pokušavate da utičete na nečiju emotivnu odluku. Bliska osoba primećuje vaše latentno nezadovoljstvo ili da često delujete uznemireno. Zdravlje, uzimajte vitamine. Blizanci posao, osvojili ste nečiju naklonost ili simpatije, ali to ne predstavlja dovoljnu garanciju za poslovni uspeh. Još malo truda i bit će sve ok. Ljubav, pokažite svoje pozitivne namere i budite velikodušni prema voljenoj osobi. Ugodite više svojoj porodici, prijaće i vama i njima. Zdravlje, problemi sa mišićima. Rak posao, vaše ideje ne znače mnogo ukoliko se i vaši saradnici ne založe za slične principe u poslovnim dogovorima. Uspešni rezultati podrazumevaju zajedničko poverenje. Ljubav, pokušavate da delujete pribrano, ali opterećuju vas nove ljubavne dileme ili loš predosećaj koji imate u vezi sa jednom bliskom osobom. Zdravlje, dobro. Lav posao, ukoliko vam je stalo da ostvarite svoje poslovne interese, upotrebite praktičnu pamet i lično iskustvo. Važno je da se pravilno distancirate od osobe koja ima sumnjive namere. Ljubav, nema potrebe da smišljate različite izgovore pred voljenom osobom. Pre ili kasnije istina će neminovno isplivati na površinu. Zdravlje, više se odmarajte. Devica posao, ukoliko vas neko opominje da promenite svoje kriterijume u poslovnoj saradnji, dobro razmislite o krajnjem ili mogućem ishodu. Ljubav, suviše burno reagujete na sitnice dok partner na vama sprovodi različite testove izdržljivosti. Kontrolišite svoje impulse. Zdravlje, napetost. Vaga posao, nalazite se pred novom poslovnom dilemom. U susretu sa saradnicima morate imati dovoljno moralne hrabrosti da prihvatite odgovornost za ono što ste učinili. Ljubav, u emotivnom smislu delujete ranjivo i tražite neko mirnije utočište. Potrebna vam je nečija iskrena podrška i razumevanje. Zdravlje, pad imuniteta. Škorpija posao, neke iznenadne promjene u poslovanju više raduju vas nego vašu okolinu. Upotrebite svoje skrivene adute u odnosu na poslovne konkurente. Ljubav, partner često kritikuje vaše ponašanje i smatra da nemate dovoljno ubedljive odgovore na neka jednostavna pitanja. Zdravlje, niste u kondiciji. Strelac posao, pokušavate da zasenite svoju okolinu i u ambicioznom stilu prihvatate različite obaveze. Ipak poslovni događaji ne idu u željenom smeru. Ljubav, iritira vas partnerovo ponašanje ili odluke. Kontrolišite svoje impulse pre nego što nesmotreno ili bez namere povredite nečija osjećanja. Zdravlje, odlično. Jarac posao, delujete zadovoljno zbog novih informacija. Važno je da osmislite dobar plan i da podstičete stvaralačku atmosferu. Ljubav, u ljubavnom životu postoje neka drugačija pravila ili merila vrednosti. Fascinirajte svog partnera neobičnim idejama i velikom pažnjom. Zdravlje, moguća glavobolja. Vodolija posao, strogo procenjujete nečije postupke i uporno pokušavate da nametnete nova pravila ponašanja u poslovnoj saradnji. Nema potrebe da previše pričate o svojim poslovima. Ljubav, zamerate voljenoj osobi da naivno veruje u stvari koje ne mogu lako da se ostvare. Nikako da se usaglasite oko nekih zajedničkih tema. Zdravlje, korigujte ishranu. Ribe posao, razmislite kome treba da se priklonite u poslovnoj saradnji. Oni koji znaju da odaberu pravu temu automatski dobijaju i najbolje rezultate.
Ljubav, veći izliv nežnosti pred voljenom osobom deluje podsticajno na zajednički odnos. Neko u vama pobuđuje osjećaj sigurnosti koji vam nedostaje. Zdravlje nema promjena.